Dobrodošli u 7. epizodu Rafta. Ovaj put malo je drugačiji facecam, dakle kvalitet facecama je malo drugačiji, to jest niži. Zašto? Zato što kada bude došao specijal Rafta, to jest 10. epizoda, bit će epizoda jako dugačka. I sada ovim gameplayom zapravo želim da testiram zapravo koliko je sposobna ova moja stara kamera od pre samo 6 godina da zapravo snima. Da ljudi, ova kamera je od pre 6 godina i snima u 720 sa 576 rezolucijom. I definitivno ova rezolucija je nešto vrlo posebno, inače snima PAL 25 frameova po sekundi, ukoliko niste znali. I ova kamera definitivno me jako dobro služila nekada, a i sada možda me bude dobro služila zato što želim da snimam gameplayeve malo duže, a ova kamera je sposobna da snima Infinity, pošto, mislim, Infinity u smislu onoliko koliko imate memorije, a u suštini kad ubacite 16 GB u kameru koja snima niskim bitrateom i niskom rezolucijom, onda verovatno možete da očekujete da ćete imati mnogo više od onoga što ste očekivali. Inače, dok ja pričam ovako, ja ovdje već uveliko skupljam stvari i slično. Žao mi je što možda bude kvalitet facecama, znači, lošiji. Ja sam se potrudio maksimalno da ovo osvetlim kako treba. Ova kamera nema custom podešavanja za znači shutter speed, ekspoziciju i ostalo. Ova kamera bukvalno je idiot kamera, tako se bukvalno zove. Znači ima se automatski. Inače ovdje sam krenuo da gradim još jedan sprat, ali to ću kasnije graditi. Sada trenutno se fokusiram na to da sprečim Aikulu da mi ne izjede sve. Inače skupio sam sada, prije nego što sam krenuo da snimam, dosta stvari. I sad sam jako srećan zbog toga. Ok, Aikula može da me napadne kad tad, moram se vratimo nazad. Definitivno, znači, evo sada sam krenuo da skupljam materijale bukvalno neviđenom brzinom. Sad kontam da napravim neku varijantu, mislim sam ne da posadim ponovo palmu kako bi skupio kokos. Ove semenke ću da stavim vam u chest, pošto chest ono dobro dođe, zato što u chestu sam morao da ostavim samo 40 ovog metala da bi mogao uopšte išta da pravim, jer nema mesta ni za šta faktički, znači toliko sam se naskupljao stvari da, znači ono, nema mesta. Sad ću da, ovdje ćemo sad da stavimo, znači ne mogu da verujem, šta neće, zašto neće? Aha, tu možda neće zato što, fuck. Dobro, neka ostane oko otvoreno, sad tu izveš ga. Rešit ćemo to kasnije. Hoću da zaštitim ovdje neke stvari. Stavit ću i ovdje ovako i ovdje ovako zid. Znači želim da imam zid ovdje svuda sa svih strana. Da budem siguran da me neće, znači, Aikula slučajno zajebavati. Ajmo još jedan zidić, tako. Sada smo faktički zaštitili i čim ja pričam o Aikuli, Aikula meni ovdje došla da... Ajde, udari, znači, izanim ti Aikulu, znači, prokleta Aikula mora uvijek da mi sve pokvari u životu. Neću ništa popravljati do kraja, zato što ako budem popravljao do kraja, onda ću izgubiti mnogo drveta, a to mi nije baš u interesu. Moram da skupljam ove tečeve, zato što ako ne skupljam tečeve, onda jebi ga. Onda neću imati dovoljno resursa. Ok, žedan sam. Zar ja to nisam skuvao vodu? Pa nisam skuvao vodu. Ok, mogu da popijem vodu, to je dobro. Mogu i ovdje da popijem vodu, ima jedan mali fazon što sam otkrio, znači bukvalno ne treba vam da silazite dole, samo stanete ovako, u stvari neće sad to da radi. Faktički niste morali uopšte da prilazite vodi, nego od gore ovako nanišanite u vodu i bukvalno pokupite vodu, znači jako dobra fora. Da ne morate da mnogo gubite na pokretanju,
na kretanju generalnom i na samom, kako bi se to nazvalo sada, ja se izvinjam, to bi se nazvalo, pa da, gubljenjem vremena na šetanju ovdje po mapi, to jest po svojoj kući, zato što nekada može da se desi da vas ajkula napada, a da ste pritom i gladni, žedni. I onda to ume jako negativno da se odrazi po vas, jer možete da umrete, a vi ne želite da ja umrem u ovoj epizodi, niti jednoj epizodi. Tako da sada ćemo da se malo više aktiviramo. Inače, neko će vjerojatno da pita kako sam poboljšao frame rate. Frame rate sam poboljšao tako što sam jednostavno igricu smanjio na 720p rezoluciju i stavio je na Fantastic da bi grafički izgledala lepše. Možda vam se ne bi svidelo ako je ova epizoda možda u 720p rezoluciji, a ne Full HD, jer 720p bi znatno manje zauzimalo prostora od 1080p, jer uskoro će, da kažem, kako sam i pričao u prethodnom videu u vlogu, doći vrijeme takvo da neću baš moći toliko klipove da izbacujem toku dana i slično, i možda bi bilo dobro da nekako nešto preduzmem, da kvalitet ostane slike dobar, ali rezoluciju možda da smanjim, jer samim tim bi mogao više klipova da izbacujem na dnevnoj bazi, pošto inače kada je video duže 10 minuta, to zauzima već oko 800 MB ako je Full HD, i ako ima dosta videa, ako ima dosta audija, znači frameova po sekundi samih, mislim kada su u smislu ove igrice koje imaju, znači taj frame rate abnormalni, kao što su Fraft, CSGO, GTA 5, Battlefield, znači sve te stvari koje zauzimaju mnogo resursa same po sebi, kada se renderuju na računaru dok igrate, mogu da jako utiču i na file sam kada ga snimate, jer podaci koji se prikupljaju prilikom snimanja su, znači, boje, color layeri, zvukovi i još neke mnoge druge stvari. Mislim, ja sad malo lupam gluposti, sad sam se zaletao sam, zašto ne mogu da pokupim ovo? Ok, mogu. Ok, pokupit ćemo i ovo. Pokupit ćemo i ovo, pokupit ćemo i ovo. Ok, umiramo žeđi. Brzo da popijemo vode. Mogu bi da nasečem kokos. Mogu bi još kokosa da nasečem. Morate da pazite gdje vam kokos pada, jer kokos može da uleti u vodu, kao što je meni sad za malo upao. Znači... Ok, sad imam previše nečega. Sada ću da pojedem ovaj kokos kako bi rešio glad, to jest žeđ. Imam nešto, plank. Planka imam previše, pa da li? Ok, ajde, ovako ćemo. Zar moraš da se kotrljaš? Fucking ajkulo, prestani. Ok, bukvalno metala je on toliko da nemam šta da radim s njim. Ok, nestalo mi je negde burence. Upravo sam izgubio plank. Znači, bravo igrico, bravo. Sabotiraš me. Mislim da će mi ovdje doći stvari koje su mi pobjegle. Tako je. Da. Ova epizoda faktički ništa nema posebno u sebi. Znači, ja ne mogu da verujem šta se meni upravo desilo. Meni voda ne može da stane u inventori, koliko ja stvari imam. Ok, idemo i ovaj scrap metal da ostavimo tamo. Ribu da ispečemo. Brate moj mili. Ovdje se baš svašta događa.
dakle 7, 8, 9 i 10 epizoda će biti sa mojim starim camcorderom. Na kraju klipa pokazat ću vam zapravo camcorder, a kraj klipa će biti vrlo uskoro. Znači pokazat ću vam bukvalno setup kako izgleda ovo za snimanje sve i kako ja snimam igricu. To će da bude jedan mali kao specijal, čisto da vas malo iznenadim. Ok, 3 bureta mi dolazi. Koje ćemo prvo ćemo ovo da pokupimo. Op. Onda ćemo pokupiti ovo i tu ćemo da završimo čak i ovu epizodu. Mislim da sad imam previše stvari bukvalno već kod sebe, da bi mogao već nešto da bacim i u chest. Znači ovo ćemo baciti u chest, ovo ćemo baciti u chest, ovo ćemo baciti vamo, ovo ćemo baciti vamo. I dobro, chest nam je ovaj pun. Chest nam je pun. Ova epizoda, apsolutno ne znam kako ću da je nazovem, ali nekako ću je nazvati. Kao, koliko resursa. Ok, ljudi, ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Ja mislim da ova epizoda sasvim bi trebalo da se završi sad ovde, pošto stvarno treba uploadovati svaku epizodu. Treba i izmontirati, i renderovati, i uploadovati, i u krug ići i tako. Sutra, znači danas, kada gledate ovu epizodu, od ovog momenta kada gledate ovaj video, očekujte negde u toku večeri da će izaći sljedeća epizoda, to jest 8. epizoda Rafta. I onda u sredu izlazi još jedna epizoda Rafta. I onda neće izlaziti nekoliko dana epizode, pošto ovo sad snimam sve unapred. Znači kada izađe 9. epizoda Rafta, neće jedno 4 dana izlaziti Raft, sigurno. Zato što će izaći sat vremena specijal, kao 10 epizoda, pošto smo uspjeli dotle da stignemo. I tako na svaki 10 epizoda će zapravo izlaziti po jedan specijal. Gde će tako da traje duže epizoda i gde ćemo da radimo neke zanimljive stvari, možda i neke goste da imamo, ne znam, vidjet ću. Možda za baš 10. epizodu budem imao gosta, možda mi drugar bude tu u klipu, možda njemu malo da pokažem kako se igra igrica, prvih, ne znam, pola klipa i ostalo, a možda se desi i da bude zapravo, ne znam zašto sam ustao odavde, otišao. U suštini, znači možete svašta da očekujete od 10. epizode, tako da ne zaboravite da podržite ovaj serijal, Raft serijal, znači preživljavanje Rafta. I mi se vidimo u narednoj epizodi zapravo Rafta, to je 108. epizodi koju snimam odmah posle ove. Nije tako jer mora polako. Sub za sub. Hajde sad polako, snimi klip i tako, pokaži šta ti znaš, jer to se ceni stvarno. Ako ti to shvatiš, život ćeš